ste nešto menjali oko same nastave u matematičkoj gimnaziji? Pa, oko same nastave, suština je ono što svi, mislim, u državnoj školi, ono što bih ja suštinski nekad menjala, ne može da se promeni. Šta bih suštinski menjala? Da ja mogu da izaberem sve predavače, možda to zvuči subjektivno, ali tako? Da. To je nemoguće u državnoj školi, bilo koje. Zašto? Zato što dobiješ kolektiv, grupu ljudi koji imaju neke svoje formirane pozicije i ja samo mogu da upravljam s njima. Znači, suština je, na primjer, to. Suština je državna škola ne može da ti dozvoli da imam gostujućih profesora, našeg bivšeg učenika ili ne našeg bivšeg učenika, ali tako, vrhunskog profesora koji bi mogao 3 meseca da dođe da predaje. Na primjer, takve stvari. Prosto, moram biti realna. Sistem je formiran tako kako je formirala ga država i prosto da se snađem u tome svemu. Eto tako, na primjer. Dovela bih vrhunske matematičare, fizičare, biologe, na primjer, da imam mogućnosti da je to uopšte dozvoljeno našim obrazovnim sistemom, ili tako kao gostujući profesore, da zapravo se upoznaju s nekim nestandardnim sadržajima, na primjer. Eto, to bi mi bilo nekako jedan od ciljeva, mislim da bi to baš bilo lepo. Ali dobro, mogu da ih dovedem kao predavače, pa za predavanje ili neki format nekih radionica, pa smatram da je to dobra kompenzacija za neke moje suštinske želje šta bih ja htjela. Znam da je bio plan da se izgradi dom za učenike koji nisu iz Beograda. Kako stojite sa tim? Da li... Pa to je jedna velika investicija. Da. Matematička gimnazija sama direktno ne može da bude nosic toga. To su za nas prosto sredstva kojima mi, govorim, kao matematička gimnazija, ne možemo raspolagati u skorijoj budućnosti. Dom bi nama bio neophodan iz razno raznih razloga. Evo, vidimo sad samo u COVID-u što se dešavalo u ovom domu iz objektivnih razloga. Ipak bi bilo sve jednostavnije kad bi dom bio samo za naše učenike. Ali, Aleksa, ja uvek sanjam i uvek verujem da je sve moguće, sve što se zaista realno može ostvariti, da je moguće ostvariti. Ja verujem da će nekako kockice se prosto složiti, da država, grad Beograd, neke velike firme, pojedinci, prosto ideja se sklopi, bude dobar trenutak da svi žele da nam pomognu i da matematička gimnazija dobije svoj dom radi dobrobiti svojih učenika, ali uopšte nauke u Srbiji. Dom može da se iskoristi za razne izuzetne stvari što bi značajno doprinuli kvalitetu školovanja naših učenika, ne samo direktno korisnika doma i uopšte učenika u Srbiji. Da, shvatam. Koji problemi za vas imaju prioritet? Da li vidite neke probleme koje biste želeli da rešite za vreme svog mandata? Pa vidi, volila bih da u roku od svog u svom prvom mandatu Matematička gimnazija dobije dom. Čini mi se da to zbog COVID-a apsolutno je nemoguće, ali stvarno bih to volela. Volila bih da Matematička gimnazija dobije lift. Govorimo sad o nekim tehničkim stvarima, je li tako? Nekako, ja sam suviše vezana emotivno za ovu zgradu, nikad u životu ne bih razmišljala o tome da matematička gimnazija bude nekom drugom mestu, gimnazija kao gimnazija, to mi nekako u mom srcu, prosto ova ulica, ja sam u njoj odrasla u prepodnevnoj i popodnevnoj smeni, nekako da ujutru idem na posao, da to ne bude naravno u fronte, ja to nikada zaista, govorimo o nekako, moja psiha bi to vrlo teško preživela, ali suštinski da unapredimo nastavu, da uvedemo neke novine, da ponudimo da ponudim neke nove stvari, to je nešto što se trudim da radim zadnjih godinu i po dana i nadam se da ću i to uraditi još bolje u budućnosti.